nasmešite se, molim. Evo, smislili smo novi razlog da se sretnemo, da se vidimo i da ovde pod trenom agencije Čvorak zajedno sa vama ispričamo još jednu priču. Mi smo vas pozvali sa jednom pričom, ajmo u julu u Pulu. Ajde da krenemo sa jednom pričom o Istri. Vera Novaković, ja nju znam, kad bih rekao da znam 55 godina, to bi bilo malo, ima i više. Vera imala sreću da se uda tamo u Italiji i njena mama, kuma vide, je rekla da Bog da ti se čerka udala u Australiju. Tad je bilo teško biti bez čerke toliko dugo, ali eto, ona je našla svoju ljubav, našla Džija. U Istri, od Poreča, od Umaga, do Rovinja, sa predivnim plažama, do tog samog juga, Pule, i na samom tom jugu ima mestače koje se zove Premantura. To je toliko lepo mestače, to je toliko lepa priroda, jer mi smo odlazili, sad kad imamo kuću, sad imamo kuće, ali smo radije sve to obilazili.